El te jau. Nu, el se conie. Știi, mi jau. Pomisi, știi, să-ți dacă o ispală. Sti normal. Ja opet svestan, pa još gore sedam puta vina prega. Kuku. Tako da, nema, ja nisam neko ko se sažaljeva tako lako, ali, kaže, zalutala malo ovaj, bila tu, izgubljen slučaj, pa je iz tog razloga ovaj, opraštam, jer je kao ona je javna ličnost, ona je majka, mi smo Indijanci svi, znaš, pa ti nas možeš vređaš, gaziš, a tebi ne smije niko ništa, pa viš, došao neko koji smije, tebi se suprostavi na svejednom polju moguće.